Prelistaćemo sada časopis Moje zdravlje. U stvari, jednim tekstom ćemo se baviti, pošto volim kada ono o čemu mi godinama ovde govorimo postane tema i u nekim drugim medijima. Nije svaka hrana bez glutena ista. Ili da vam to prevedem, nije sve ono što se prodaje pod oznakom zdrava hrana, pa čak i organska hrana, nije sve to zdravo i dobro. Zašto, saznaćemo. Dajane Poleksić iz Aleksandrije, ona je i dala intervju za, odnosno napisala ovu kolumnu za časopis Moje zdravlje. Dobro jutro, hvala što si došla. Znači, drugi te prepoznaju u mediji, to nam je drago. Zašto nije sve bez glutena dobro? Ponekad je štetnije nego ono sa glutenom. Da, znači, to je, jako sam bila pozitivno, moram da kažem, iznenađena novinarkom koja je sama došla i raspitivala se vezano, pošto vladaju lobi u svetu, svi čitamo, znači, zdrava hrana bez glutena, šta je gluten, koliko je štetan. Činjenica je da je on štetan, to stoji. Znači, zato što je agresivan protein i naprosto naše viruse, o čemu smo pričali ranije, tanke resice koje su odgovorne za prihvatljivost onih dobrih stvari iz organizma, ono štećuje vremenom. Čak i zdrave osobe mogu vremenom da dobiju problem. Ja bih htela ovde da kažem šta predstavlja zdravu, to jest funkcionalnu, primerenu hranu bez glutena, ono što je u stvari pogodno za celu populaciju. To je hrana bazirana na brašnima žitarica od prosa, heljde, pirinča i kukuruza. E sad, šta je razlika između onoga što smo, da kažemo, naši preci su isto znali za kukuruz, znali su i za prosto, znali su za sve ove žitarice, ali su samo mogli kašu da naprave. U čemu je prednost naše tehnologije, onoga što mi imamo, sve ove proizvode, upravo primena nauke, primjena tehnologije naših instituta, da smo napravili te krekerčiće, pizza podloge, zamrznuti program, sve to da imate ove funkcionalne žitarice, a da bude zdravo. Znači da je zaista, kad kažemo zdravo, da imate dobar glikemijski indeks, to znači da ne utiče, ne povećava vam nivo šećera u krvi, samim tim imate menadžment težine, znači možete da izgubite na kilaži, potom takva vrsta ishrane bez alergena potpomaže u jačanju organizma, imuniteta, da u ovom periodu kada smo svi preopterećeni raznim spoljašnjim alergenima, vi iznutra možete da delujete da se vaš organizam zaštiti. Da ne zavisite samo od lekova kojima stišavate požar, a uzrok u stvari je negde drugde. A uzrok uvek potiče iznutra. Znači, to je nešto što u ljudskom organizmu, kad posmatramo fizički telo, to je tanko crevo. To je tanko crevo. Ti si sada svedok, kao i mi ovde, da je od sinoć počele širenje ove užasne glasine da voda u Beogradu ima metan. Naravno, nema, hemijski nije moguće da voda ima metan i policija će, odnosno Uprava za visokotehnološki kriminal, reagovati i na Viber i na ostale poruke koje su stizale. Svi koji su ih širili morat će da budu odgovorni. Tako isto se šire razne glasine i u vezi sa hranom. Ali se šire i one, kako bih rekla sada, pozitivne laži u smislu da je ovo baš dobro i da je to super, a u stvari nam se prodaje. Ti si nam ispričala primjer, vi radite, Aleksandrija radi ove integralne grisine. Tako je. I vaše su bez ulja, bez, odnosno sa minimum onoga što mora da bi se proizvod održao. Tako je. Šta, na primjer, sadrže integralne grisine koje se kupuju na meru i od raznih drugih proizvođača? Evo, razlika, odlično pitanje, jer imate zdravu hranu i ono što smo navikli, svi integralne grisine, sadrže pšenicu, sadrže preko 30% masti te koje kupujete. Trećina je ulje, ko zna kako. Ulje, trećina koje ko zna koliko je puta izmenjeno stanje, ko zna koliko puta onaj peroksidni broj koji postaje štetan i plus oni akrilamidi o kojima pričamo. Upravo zbog ulja koje koriste, to je duboko prženje i to svo duboko prženje. I 100 puta prženo već u tom istom ulju. Samo da uradite jednu analizu na akrilamide i da vidite ko to je jedan od najjačih prirodnih kancerogena koji nastaju upravo tim dubokim prženjem stvari koje imaju ugljene hidrate, kao što su brašna. To su tako osetljive stvari na koje mi ne obraćamo pažnju. Mislim, ovo za vodom je stvarno strašno što se desilo. Pritom svaki hemičar iole koji poznaje hemiju... Peti razred. Metan gaz. Svi znamo da je metan gaz. To je apsolutno i tačka topljenja i šta se dešava sa metanom, to je apsolutno jedna, mislim da kažemo, nonsens, ali ajde, to treba da se sprovede, imaju organi koji će da sprovedu sve što treba. Ali što se tiče hrane, evo, to što je moj resor, na primer, možete da napravite integralne grisine, da budu pečeni sa heljdom, sa prosom, sa pirinčem i da imate sve one pozitivne karakteristike, da nešto što se zove snack proizvod možete bez griže savesti još da budete sreće što ste dali detetu da ponese u školu, da pojede tako nešto jer je unijelo dovoljno vlakana, vitamina, minerala, nema alergene, znači kada sumnjate dete ili dečice koja su sklonije alergijama u ovom periodu, prosto ova vrsta ishrane može da pomogne da vi iscelite vaš organizam iznutra, da delujete preventivno. To ste dobro rekla, iscelimo, da, kažem uvek možete da iscelite
iscelite i telo i dušu. Jedno i drugo idu u ovaj kombinaciji. Pa naravno, kad smo zdravi, onda to nekako ide. Dobro, hvala Dajana za sada. Nama je važno da kupite Moje zdravlje, pročitajte tu i da imate u stvari na jednom mestu taj tekst šta je gluten, šta je od glutena dobro, šta nije, da jednom sa tim raščistimo i da naravno se vidimo sledeće nedelje ponovo i da nastavimo ove naše razgovore. Hvala ti mnogo. Hvala vama. Hvala vama što smo danas u trenutku emitovanja uživo konferencije za novinare o vodi iz Skupštine grada bili najgledanija televizija u centru Beograda. Mi zato postojimo. Vi znate da kad je situacija ozbiljna i kada se traži odgovornost i prava informacija, gledat ćete samo nas. Hvala. Vidimo se ujutru.